Pošto smo navikli da slušamo samo belosvetske gluposti, red je da ja izvalim čisto srpske gluposti. Znate šta, ja svake noći obavezno slušam noćni program, jer tu je ona jedna stara gospođa koja zaista ima neke interesantne priče iz davnina, koje me oduševljavaju, što bi se reklo, jer ja sam jedna duševna žena i eto tako zbog toga. I muzika, boga mi, nije loša, to bi se moglo reći da liči na nešto normalno. Sad, što ja ne imam s kime da plešem kući, to je već druga stvar. Pa, ekonomska kriza je u svakom slučaju jebena, zato što narod obično najebe kada je ekonomska kriza, one guzice koje imaju sve više i šire te guzice, tako da njima u stvari nema krize. Pa, svi mi koji smo, eto, ponekad zapalili po neku cigaretu, i to čisto zbog nervoze, morat ćemo to u sebi da uskratimo. Onda, zašto jesti 3 puta dnevno? I to je bacanje para. Jedan put dnevno je sasvim dovoljno da jedan normalan čovek preživi, jer mi smo svi normalni ljudi. Sad, ovi koji rade na višim instancama, oni moraju da jedu bar 3 puta, plus 2 neka obroka, plus neka poslovna večera ili poslovni ručak, mislim se to spada u staž. I onda mi moramo da razumemo te ljude. I moramo da se odreknemo svog zalogaja da bi njima bilo dobro. Eto, to je osnova toga. Svi oni koji ne rade puno radno vreme, znači nemaju, dignu po neki put glavu ili odu do WC-a, oni moraju sami da daju otkaze, jer znači ne ispunjavaju sve uslove da rade i da stvaraju. I onda je već to manje ljudi na budžetu, budžet mora da se troši u svrhe na koje je namenjen, to su putovanja po svetu, naši političari moraju da upoznaju svet, kako oni da uđu u Evropsku uniju, pa u Svetsku uniju, ako, na primjer, nisu bili u Kinu, Japanu, Rusiju, New York, pa onda Chicago je već srpski grad, mislim šta da vam pričam, a boga mi i Beč je srpski grad. Pa mi imamo sasvim dovoljno seksa, najviše imamo seksa u našoj državi, jer tu jebe ko koga stigne. Mislim, to je opšte poznata stvar, tako da seks nam ne nedostaje. Trčati do česme, ne vidim razloga zašto trčati do česme kad vode nema, jel da? I onda trčiš do česme, odvrneš, ono ništa, mislim šta, ovo jedan put dnevno, ajde, ako je već za uspostavljanje nekog boljeg odnosa i nekog balansa kada je kriza u pitanju, hajde taj obrok, ne mora baš celo parče hleba se pojede, može to da se prepolovi, ili tako? To je moj recept, onda ljudi po stanovima, oni svi mogu da imaju, zašto držati papagaje, šta ti uzmeš kavez, pa držiš 2-3 kokoške, pa svako jutro po jedno jaje, to je sve u cilju izlaska iz krize, zatim oni parkovi ispred zgrada, sve to može da se pretvori u baštice, da ljudi gaje luk, paradajz, krompir i da imaju svežu tu neke peršun, pa šta ti ja znam, a mogu i da pasu. Ali pretpostavljam da tu ima odnosa. Obično ovako kad čovjek čita one oglase lične prirode, pa kaže penzioner, dobro situiran i sve tako lep, zgodan i šta ti ja znam, želi žensku osobu sa kojom bi da se viđa i odnosi. Znači, u tome se radi. Dve opštine, pa nije to loše. Zamisli ljude koji nemaju ni jednu opštinu.
Mislim, to je stvarno siromaštvo. Ovo je Božje bogatstvo, imati dve opštine, pa imati dva jezika, pa imati dve države, dve lične karte, pa dve vozačke, pa dve saobraćajne, pa dva para tablica, pa dva puta to se platiš, pa to je zaista raj na zemlji. Raj na zemlji. E sada, pošto mi kao te koji živimo u ovoj srpskoj enklavi, u centralnom getu, toliko imamo proizvodnog kapaciteta i toliko imamo zaposlenih radnika da bi zaista mogli da spremamo za izvoz sve onako što bi rekli gole guzice, pošto je to aktuelno u Evropi, oni to najviše vole, mi imamo, ja mislim, najviše na svetu golih guzica. Eto. Ako ste mislili da možete slušati samo belosvetske gluposti, razuverit će vas čisto srpskim glupostima koje ćete čuti iz mojih usta.